Humanitarna akcija Motozajednica održava se od 2007. godine, još svake poslednje subote u godini. Više od 200 motociklista, obučenih u Deda Mrazove, ili njihova odela, okuplja se ispred Skupštine grada Beograda i odlazi do doma u Sremčici i tu priređuje jedno novogodišnje iznenađenje. E, sada, sa nama u studiju su Aleksandar Kočević u ime tih Deda Mrazova, onda direktorka doma u Sremčici Milka Milovanović, Minić. Jeste, i sa nama su Marijana i Valentina. Dobro jutro, deco. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Dakle, kada se skupljaju bajkeri, gde? Tradicionalno to je uvek poslednji vikend u godini, ovaj put to je 24. decembar, znači u subotu na trgu Nikole Pašića, program počinje već od 10 sati pa trajaće celog dana. Dobro, ali vidim, vi ste obučeni, dakle imate Deda Mraz tu kapicu, pa imate i kaput, ali ispod je ta bajkerska marama, pa verovatno imate svi steznici koji su neophodni za vožnju motora. Mi smo asocijacija motociklista Srbije, BJ Biker zajednica, koja posebno potencira i insistira na bezbednosti kad su pitanje motocikli. I nema te prilike, pa posebno sada kada se družimo sa decom, da nemamo na sebi kompletnu opremu, pa čak i kad dođemo u vaš studio. I kacigo ste poneli. Ne dolazite motorima na događaj jer će biti snega i leda. Zapravo dolazimo motorima i to je u stvari tradicija. Negde oko 200 motocikala se uvek skupi nezavisno od vremenskih prilika. I to je ono što ovoj deci čini u stvari dodatno zadovoljstvo i dodatnu radost. Dobro. Deda Mraz ne postoji, je li tako? Postoji. Postoji, dobro. I to vozi motor, pretpostavljam. Je li, Valentina? Postoji. Da li je to ovaj gospodin pored tebe, da li tako zamišljaš Deda Mraza ili nekako malo drugačije? Čini mi se da mu nedostaje nešto veoma važno da bi bio pravi Deda Mraz. A to je brada, ona velika brada. Bajker. Bajker. Dobro. Ajde da sad kažemo sve detalje. Rekli smo da je reč o poslednjoj suboti, da će biti više od 200 motociklista. A kako ste vi rešili da ih dočekate u domu Sremčici? Pa kao i uvek, na radost, radošću odgovaramo, čekamo bajkere spremni. Oko koliko sati dolaze kod vas? Oni su kod nas, ja mislim, je li tako, oko 11 sati već. Čekaju i deca, 100 deca ih čeka koja će sa njima zajedno na trg Nikole Pašića, ostali će sačekati svoje drugare koji će biti mali Deda Mrazovi, dakle oni će doneti paketiće koje su bajkeri pripremili. Na trgu Nikole Pašića čeka na spektakl, čekaju nas paketići, sugrađani koje smo ovako pozvali da nam se pridruže, jer ovaj naš iskorak hrabar, prvi put izvodimo decu na trg, mora da naiđe na odgovor sugrađana, a ja se nadam da će tako biti, da će nam sugrađani pružiti podršku, biti tu u dovoljnom broju, onda svi zajedno pevamo himnu doma Sremčica, na koju smo posebno ponosni, i to je u stvari prilika da svi vide koliko to emocija sve nas zajedno pokreće, da ovoj deci svaki dan, svaku godinu učinimo koliko je to moguće boljom i lepšom. Koliko vama znače ovakve akcije? Dakle, kada sumirate sve i reakcije dece i materijalnu stranu, da li se može bez ovakvih vrsta akcija ili ne? Ja moram da priznam da je teško, teška su vremena, ali isto tako ohrabruje činjenica da se ljudi sve više odazivaju, da svako u mogućnostima svojim pruža podršku našoj ustanovi, ovoj deci, a ja se nadam da će se to proširiti kroz celu oblast, kroz ceo sistem, jer prosto bez tog mobilisanja socijalne odgovornosti mislim da ne možemo da iskoračimo, to je tako. Ali raduje činjenica da je sve više ljudi koji se odazivaju. Kod nas je svaki dan praktično neki događaj, neka aktivnost. Malo pre ste pomenuli da će bajkere, da dobro razume kako god, dočekati oko 100 dece. Toliko imate štićenika? Na smeštaju ustanovi je 300 korisnika naših, ali će... Uzrasta kojeg? Iznad 10 godina. Dakle, imamo i decu i odrasle i svi se jako lepo slažemo i trudimo se da sve zajedno iznesemo. Ostali... Ko su vaši? Ajde nam malo opišite sliku. Dakle, ko su oni koji su vaši štićenici, da ih tako nazovem?
Pa naši štićenici su deca sa, da kažemo, nekim problemima u razvoju. Mi smo tu da im pružimo podršku kroz stimulativne programe, razvojne programe koje negujemo. Imamo i odrasle, kao što sam rekla, najstariji korisnik ima 60 godina. Za starije korisnike koji su prošli sve nivoe obuke i razvoja veština u našoj ustanovi kroz proces rehabilitacije, organizujemo radnu terapiju, odnosno aktivnosti koje prosto su usmerene na očuvanje postojećih i dosegnutih kapaciteta. E dobro, da li se sada ti radoš recimo što ćeš da ideš na trg i što dolaze ovoliki broj Deda Mrazova? Da li se radoš? Da. Dobro, šta želiš da dobiješ za novu godinu? Paketić, a? Da, paketić. Koliko imaš godina? 16. Dobro. I kada si razmišljala o tome kako bi Deda Mraz trebao da dođe, ti razmišljaš da on treba da ima bradu po one velike pakete koje nosi sa sobom i da dođe... Veliku torbu, crvenu, sa dosta pakete. Misliš da to? Ma mora da bude, da. Da. Super. A tvoje želje kakve su? Šta bi volio da dobiješ za novu godinu? Paket. Dobro. A u paketu da bude šta? Pa eto, na primjer, igračke, slatkiše. Dobro. Eto šta nam spreme, eto. Šta on odluče, je li tako? Da, eto da. A te čestitke koje imate? To je za... Evo, pokazat ću ja. Da, za Srđana. Jovanu. Ovo je za Srđane. Evo, izvoli Srđane. Preko Deda Mraza. Evo preko Deda Mraza, preko Deda Mraza, daj ga. Za Jovanu. E, dobro, hvala, hvala puno. Ja nisam znao da ste to nama da pripremili. Odlične su čestitke, novogodišnje. Evo mi ćemo to da pokažemo, da, i našim gledalcima. Novogodinu, tako? Da, i radujemo se što nam dolaze bajkeri u domu i pomažemo deci da se raduju i pomožemo svima u domu Sremčici, dom za decu. Mnogo vam hvala, deco. I pevamo himnu Sremčicu domu, imamo hor u domu, imamo predstave, imamo sponsor, nam je bio Pršan. To ste lepo spremili, da ti kažem. Dobro, hvala bajkerima, odnosno Deda Mrazovima u nove funkcije sada. I lep provod u subotu, lepo se provedite, uživajte, radujte se. Radujemo se i mi da pomažemo svima. Svi će da dođe, da. I srećna Nova godina. Hvala. Takođe i vama. Takođe i vama. Sve najbolje, da.